Šalom i dobrodošli na Via Rafta Izrael, jevrijska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, doktor Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš web sajt loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Odloma koji ćemo gledati danas uh, je veoma popularan kod sve većeg broja hrišćana. A ova vrsta hrišćana su oni koji žele da kažu da je Bog decu Izraela zamenio novim narodom. Da zemlja Izrael još uvek nije važna Bogu i da je došlo do promene. Da u Jerusalimu nema ništa značajnije od bilo kog drugog grada na svetu. Ali problem je u ovome. Kada pogledamo ovaj odlomak, I protumačimo ga na osnovu zakona biblijskog tumačenja otkrivamo da ni jedna od tih stvari nije istina. Ovaj odlomak se ne bavi idejom da Bog promenio svoj um, da je drugačiji i da ima drugačiju svrhu ili da je promenio svoj savez sa decom Izraela. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom knjigu Evanđelja po Marku 12. poglavlje. Evanđelje po Marku 12. poglavlje Sad, ovaj odlomak ima paralelu u Matejevom evanđelju. I obično oni pojedinci koji imaju vrlo negativan stav o Izraelu i kažu da je Bog zamenio Izrael, oni obično vole paralelni odlomak iz Mateja umesto ovoga. I kasnije ću doći do razloga zbog čega je to. Ali ono što sada želim da vidite je da se ovaj odlomak ne govori o promeni Božijeg plana, već prilika za one koji će hodati u vernosti sa njim. Sad, ono što želim da uradite je da prvo pogledate kraj ovog pasusa da biste videli kome se, o, kome se ovaj pasus obraća i zašto je važno pa sećam se pre nekoliko godina da me je urednik časopisa zamolio da pregledam jedan članak. A članak se bavio zapravo ovom parabolom iz Matejevog evanđelja. A zaključaj osobe koje je napisala ovaj članak bio je da nam ovaj odlomak daje odgovarajuću perspektivu i kako treba da postupimo i gledamo na današnji izraelski narod, jevreski narod. Kada sam napisao odgovor, podelio sam s njim da je to bilo daleko od ispravne interpretacije i stanovišta da to ima bilo kakve veze sa današnjim Izraelom ili da se jevrijski narod ne može potkrepiti samim tekstom. Videćemo zašto za nekoliko minuta. Pa urednik delimično se složio i rekao: "To nema veze sa Izraelom danas." ne sa državom Izrael, modernom nacijom, već Izraelom koji je davno živeo. I to je i dalje pogrešno gledaš, gledište. Zašto? Pa zapazite šta je rečeno u ovom odlomku. Marko Evanđelje po Marko 12. poglavlje, pogledajte sa mnom posljednji stih ovog odeljka, 12. Sad moramo obratiti pažnju na ono što Mesija kaže ne govori ovo u vezi sa svim jevreskim narodom. Ne govori to protiv izraelske nacije, bilo da govorimo danas ili, e, ili u prošlosti, već govori o odabranoj grupi pojedinaca. U stvari, ako obratimo pažnju na kontekst iz Matevog evanđelja, on govori farisejima samo farisejima onim vođama iz Jerusalima. Ne svim vođama, već onima koji su bili tamo toga dana. Pogledajte sa mnom 12. stih. I tražili su da ga uhvate. Ali zato što su se bojali e, gomile, evo nečega veoma važnog. E, Koja je bila ta gomila ljudi? Da li su bili prezbitarijanci, metodisti, baptisti ili episkopijalci? Ne, nisu bili e, nezna neznabošci oni u tom modernom smislu nisu bili hrišćani. Ali ova gomila koja uh, se, uh, su se vođe plašili bili su jevrijski pojedinci koji su bili blagoslovljeni uh, rečima Mesije, koji su ga sledili i ne govorimo samo o 12 učenika. Govorili smo o velikom mnoštvu ljudi koji su ga sledili, koji su razumeli veliki deo njegove poruke. Jedno za znači jedan koji daje nadu otkupljenje preobražaj svetost onaj koji je iz Božijeg carstva za većinu ljudi ova gomila zapravo podržavala ga je. oni su verovali u tu nadu željno su iščekivali ispunjenje njegove poruke ali vođe e oni su imali potpuno drugačiji pogled pogledajmo ponovo 12. stih i oni su tražili da ga uhvат ali zato što su se bojali gomile jer su znali, ja ovde je ključa, oni su znali e, da ništa nisu mogli reći protiv e, i on je izgovorio ovu parabolu, a onda su oni otišli. Koja je bila njegova svrh? Pa, vratimo se na prvi stih. Znači, Evanđelje po Marku, 12, prvi stih, vidimo jedinstvenu promenu. Sad, bilo je nekoliko prošlih poglavlja, Sve veće neprijateljstvo prema Mesiji, znači rastuće u ovom trenutku, primetite šta je on uradio. Prvi stih, Ješua kaže, počeo im govoriti u parabolama. Reći ću to ponovo. Znači, preveo sam to veoma bukvalno, ali ovde šta je naglašeno, započeo je i šta je naglašeno njima, znači ovom određenoj grupi pojedinaca kaže počeo je da njima govori u parabolama. Zašto je to bilo? Pa, ako bi rekao danas imam poruku za one koji planiraju da opljačkaju banku. Nadam se da će većina vas ili svi ustati i otići zašto jer vi nemate plan da pljačkate banku to je da to za vas ne bi bilo relevantno. E, I sami biste došli do tog zaključka. Ali ako bi postojala jedna osoba koja je danas planirala doplječka banku, a ja sam rekao da će, da će oni to znati odmah, e, onda moje reči će biti upućene tim ljudima. Na isti način, na koji bi Mesija govorio nešto u paraboli i razumeli bi poruku te parabole i da se to odnosi na njih, oni bi to znali. Pali bi pod uh, osud. A činjenica da će pasti pod, uh, pod, pod sud uh, značila je da su krivi. Nije da je ona to ukazivo, već da je govorio vi ste krivi. To znači da je ova poruka za vas, to je prikladna za vas. Ne, on je jednostavno nešto govorio, a zaključak ih je doneo do ubeđenja sobstvenim mislima. Pa pogledajte ponovo pristih. I stade im govoriti u parabolam. I šta piše? Kaže, vinograd. Čovek je zasadio vinograd. Sada, u Isajanom uh, proroštvu, znamo da se izraz vinograd odnosi na Izrael. I u ovom odlomku ćemo vrlo jasno vidjeti da Bog koristi vinograd u svom odnosu sa Izraelom. Da Izrael ima svrhu. Dakle, postoji kontinuitet, odnos između vinograda i Izrael. Uh, sada želim da ukažem na nešto. U ovom odlomku, zaključak do kojeg ćemo doći je da Bog kaže rešit ću se toga vinograd, uništit ću ga, prodat ću ga, šta god. I ja ću umesto toga i zabrati e, voćnjak ili nešto tako slično. To nije zaključak. Zapravo, ne pravi promenu u vinogradu. Vinograd nije problem. Izrael kao program, kao božji plan nije problematičan. Problem je određena grupa. Ne ceo Izrael, ni jevrejski narod u opštem smislu. To nema nikakve veze sa današnjim Izraelom. Ali pre nego što budemo govorili o ovome, on će ovu parabolu smeriti na rukovodstvo, na određene vođe, ne na sve. Iz toga bi ovu primenio parabolu zaključa koji Izrael u opštem smislu je e, zapravo nevažeći. Pogledajmo ponovo prvi stih. Vinograd, čovek je zasadio vinogradi, postavio ga, to jest ogradio ga je. Biblija će reći prevesti ogradu ili zi, drugi bi rekli živa ograda. U osnovi ta reč je zapravo ograda. Dakle, ograda se u ovom vinogradu. Također vidimo da je kopao, bukvalno iskopao kao šanac i neka Biblija kaže je izgradio je kulu. I ovde zapravo takođe izgradio skladišt. Kada pogledamo prvi stih, implikacija tog stiha, ono što je čoveku učinio da ima potpuno opremljen vinograd. Onaj koji je spreman za upotrebu. Znači, to govori taj stih. Sve što je potrebno je tu, on to ima i potpuno je taj vinograd opremljen. A šta on radi? Pa zapazite kraj prvog stiha. I on je dao ovaj vinograd u zakup vinogradarima. U množini. Dao ga je u zakup radnicima u vinogradu i otišao na putovanje. Sad shvatite da ima velike implikacije na ovu, eh, ovu eh, reč zakup. Zašto je to? Pa zapravo to je ugovor. I očigledno je to učinio ne iz dobrote svog srca, već je to učinio sa svrhom. A svrha je bila šta? Pa da su ti pojedinci bili sve spremni, ali oni bi težili vinogradu i da bi ga ubrali u pravo vreme. A za svoj posao bi dobili deo žetve. A on je vlasnik zemlje, napravio je vinograd i u potpunosti ga opremio zbog svega što je uradio, dobio bi i deo proizvoda. Dakle, to je on uradio. Postoje je dogovor, on je otišao i sada idemo na drugi stih. Sad, to je u vezi sa ovim sporazum. Poslo je radnicima vinograda na Kajrosu, znači u sezoni. Sada očigledno govorimo o vremenu žetve. Dakle, poslao je i primetite ovo, drugi stih, i poslao radnika u vinograd. Zbog koje svrhe? Zapazite šta piše. Poslao je slugu kako bi od vinogradskih radnika mogao da dobije od plodova vinograda baš kao što smo rekli, dakle sve je u redu. Sve se odvija kako je planirano prema dogovor. Sada u Bibliji postoji vrlo važna reč za dogovor, a to je reč zavet. Ono što ovde treba da vidimo je on bira reč koju bi čitaoci jevre, jevreski čitaoci e, čuli vinograd i povezali sa Isajinim proroštom. Shvatili bi da se ovaj vinograd odnosi na Izrael odnosi se na sporazum o savezu koji ima Bog, a savez ima ozbiljne posledice. Treći stih. Šta se dešava? O, uh, i uzevši ga, to jest ovog slugu uh, od vlasnika vinograda, i uzevši ga, pretukli su ga i uh, poslali praznih ruku. Šta ovde vidimo? Vidimo da su prekršili, prekršili uslovi. Nisu želeli da daju plodove. Bukvalno to kaže plod vinograda, vlasniku vinograda. Sad ovde, opet nije to došlo uh, k nama u vakumu. Mesija je sve vreme zasnivao svoje učenje na Bibliji, na starozavetnoj istini. I vidimo na mnogim mestima, posebno kod proroka, da se plod zemlja odnosi na uh, slavljenje, obožavanje. Govorimo o žitu, novom vinu, plodu zemlje i uh, proizvodima. A proroci to često vide kao simboliku slavljenja, obožavanja. Pa šta su ljudi trebali da rade? Da obožavaju Bog, stavljajući ga na prvo mesto. Ali to je bilo daleko od uma ovih radnika Vinograda četvrti stih. Šta je onda on uradio? Pa vlasnik Vinograda kaže, i opet im posla drugog slugu poput prvog. I primetite šta je e, ovde pojačano. E, šta se dešava? Intenzivnije kaže, tukli su ga u glavu. Dakle, prvom su samo zadali udarce, drugoga su ozbiljno pretukli u glavu i ponizili. I još uh, peti stih, on je poslao i druge, i druge su ubili, a druge su i dalje tukli, i druge ubijali. Dakle, ideja je ovde da neki možda su pobegli, drugi ne bi mogli da pobegnu, a šta su želi, oni su, su zapravo uh, usmrtili, ponižavali. Ali to nije svrha saveza savez koji ili zavet koji Bog uh, je zapravo blagoslov savez, blagosloveni, koji privlači ljude k sebi, ali ove pojedinci nije sve zanimalo i nije ih zanimao vlasnik vinograda, nisu ga služili. Šta su radili? Služili su svojim sebičnim željama. Pogledajte, ako želite, peti stih. Ovde nalazimo da je još jedan uh, Nalazimo da je vlasnik vinograda još uvek uh, imao još nekoga da šalja, to je bio njegov voljeni sin i poslao ga je. Eh? I obratite pažnju da ta reč na kraju, i to ima poslednje dane kao implikaciju, gde govorimo o poslednjim danima, onaj koji bi nam trebao uh, pasti na pamet je Mesija. Dakle, imamo vlasnika vinograda koje je Bog, šalje svog sina, to je Mesija. I primetite odgovor sad on pogrešno sad bog ne greši to je parabola ali implikacija je ako bi došao sam boži sin ako bismo željeli da poštujemo boga takođe poštovali bismo i sina pa kaže sigurno će poštovati njega ali šta se dešava pogledajte sedmi stih ali ta ali vinogradari rekli su sebe kad su videli njega kaže, evo ide naslednik. Sad je ovde ključ. Sa čime ima veze naslednik? Pa sa budućnošću. I oni su bili zainteresovani za budućnost. Carstvo. Nisu bili zainteresovani u Božije planove. Zašto je sve to nastalo? Zanimali su se samo za ciljeve, ono što su oni želeli. I želeli su sve plodove zemlje za sebe. Dakle, pogledajte, osmi stih, i onda su ga uhvatili i ubili ga. I evo ključa. Izbacili su ga iz vinograda. Sad su vođe, oni kojima je Mesija govorio, i ne samo da su ubili sina, već primetite da nisu želeli da imaju nikakve veze sa njim. Ni za jednog od ostalih koje su ubili ne kaže da su ga izbacili iz vinograda, samo sina. I to je da pokaže dve stvari. Pre svega, oni ga prepoznaju. To nije učinjeno u neznanju. To nije bila stvar koju, nisu, koju nismo znali ko je on. Ova parabola je vrlo jasna. Prepoznaju ga kao naslednik. Što znači sina vlasnika vinograda. Drugo, izbacili su ga, nisu želeli nikakvu vezu. E, znači, njihov vinograd, njihov Izrael, Nisu imali mesta za koga? Za Sina Božijega i za Mesiju. I pogledajte deveti stih. Pitanje. Šta će dakle gospodar? Zapazite tu reč. Postoji promena. Ne samo čovek, već sada promena reči e, na grčkom što znači gospodar. Dakle, šta će gospodar vinograda učiniti? Jednostavno neće li doći i uništiti radnike vinograda i dati vinograd drugima? Sad, opet ovde. Šta je vinograd? Izrael. Dakle, vrlo je čudno da bismo imali pojedinci koji uče da je Bog odvacio Izrael na stranu i da je zamenio Izrael. Ne. Ono što kaže je da će imati nove vođe. Konačno, kako to da razumemo? Pa Bog nije promenio svoj plan, već je promenio one koji će biti vođe tog plana. Od ljudi koji su služili u hramu u Jerusalimu, oni koji su postali vođe, Fariseji, Sadukeji, Sinedron, Sinedrion, i e, promenio je to u 12 e, e, nenezna božaca, него 12 евреја. Дакле, то не е изјава и не знам како људи могу да видат да е Бог бацио еврејски народ када да погледај овој одломак. То не е одломак кој говори против еврејског народа, како што го многуи желе да нити говори против замене Израела. То не е промена на Божјиот програм, кој ќе бити водеј тог програма. А кои се они? Они се ученици и Месија. Али не propustite sada ovo. Ne propustite da i, da i Sveto pismo kaže, i to je jedan od razloga zašto kažem da je najbolji tumač Biblije, Svetog pisma, Sveto pismo. Neka Sveto pismo tumači Sveto pismo. Moramo da shvatimo da Mesija kasnije, ako pogledamo ovaj paralelni odlomak u Mateju, to jest u Mateju, pogledaju 21, kada dođemo do Matejevog pogledaju 23, vidimo nešto. Kada Mesija govori o uspostavljanju Carstva Božijeg, on kaže neću se vratiti, što znači njegov drugi dolazak, da se neće vratiti, da uspostavi carstvo, kaže neću doći dok oni, šta znači da kuća Izraljeva kaže, blagosloveno onaj koji dolazi u ime gospodnje. Dakle, vrlo je teško u stvari, nemoguće je da neko vidi da će Bog zameniti Izrael. E, Izrael, voćstvo carstva će proći kroz promenu i ta promena će se zasnivati na kome. Pa primetite nešto. Pogledajte ponovo u devetom stihu. U njemu se kaže, doći će, uništi će one radnike vinograda i daće vinograd drugima. Pogledajte dvanesti stih ovde ponovo. Sve što Mesija radi, a šta radi? On to zasniva na tekstovima. Zato se je toliko važno da budemo dobri proučavaoci proroka ili knjiga psalama. Jer sve što Mesija čini zasniva se na spisima. Pogledajte 11. stih. On nam postavlja pitanje. Ispituje. Šta čitate? Jeste, jel niste videli u pismu šta piše? Pogledajte 10. stih. Kamen koji su graditelji odbacili. Sad se to obično prevodi, ali ta reč je veoma značajnja. Na savremenom hebrejskom mogli bismo uh, reći reč koja znači uh, da se gnušam ovoga, dosadilo mi je ovo. To je ista reč za gnušanje, nešto u tom smislu, vrlo je jako, pa šta to u stvari kaže? Kamen kojeg su se ljudi graditelji gnušali, to je uh, zapravo za rukovodstvo kamen koji su graditelji odbacili. Šta kaže? Ovaj kamen, i to je naglašeno, ovo je, ovaj kamen je postao kamen u gaoni, glavni kamen temeljac. Sad, ono što ovde vidimo je, ništa od ovoga nije iznenadilo Boga. Sad, ono što je rukovodstvo učinilo ili vođe, nije, nije bila Božja volja, ali neće se metati Božju volju. Dalje mi vidimo Božju krajinu potpunu kontrolu. Zašto? 11. stih. Jer ovo je došlo od gospoda i divno je u našim očima. Kako? Kako Bog pobeđuje greh? Kako Bog ostvaruje svoju nameru, bez obzira na to šta čovek može učiniti? Sada, ranije sam govorio u drugim mestima i tamo smo razgovarali o sveštenstvu. I vidimo da sveštenici često ne mogu ponašati se na način, uh, ili leviti na način na koji Bog osta, uh, stavlja po strani, to je postaju nevaljeni za službu. Dakle, pojedinac može postati ne, ne toliko dobar za službu, ali ne odvija i da ne odvija sveštenstvo. Levite nije ostavio po strani. Na taj isti način možemo naći da se pojedini ljudi Stavljaju po strani i to je uradio sa ovim vođama. Ali Izrael u opštem smislu, Boži plan, neće biti poništen, već će se ispuniti. I sad je zanimljivo da ovo ovaj je odlomak Svetog pisma, gde kaže, e, vratimo se na njega, to je drugi deo desetog stiha, kaže, kamen koji su graditelji odbacili. E, zašto je to važno? Jer ovo se zapravo citira iz e, psalma 118, a postoji tradicija, e, zapravo pre dve večeri imali smo o pashu i pre kraja e, fokus je bio na Boži e, otkupljujući posao, to je zdelo, a u stvari što govori o Mesije. I e, zapravo to je ono što uključuje Mesija i ono što čitamo u psalmom 118 Postoje jedna tradicija i kad dođemo do ovog stiha, mi čitamo ovo zato što ima veliki značaj. E, kaže, kamen kojeg su zidari odbacili, to je važno zato što u jednoizmu, daću vam jedan primer, kada govori o ovom odlomku stiha, on jasno e, govori o dve stvari, da su vođe graditelji, a da je kamen Mesije. Zbog toga ovo tumačenje se podržava u judeizmu i oni koji stoje u Novom Savezu. I dalje, ovo je divno u čijim očima? U njihovim očima. U očima oni koji su deo Božije porodice. Oni koji su se predali svrhama Božije. Oni koji slede Boga, koji se uh, baziraju na sveto pismo koji prepoznaju Božji ruku u ovom. Ovo je značajno, a sa ovim ćemo završiti. Značajno je zbog onoga što piše. Mesija nam govori, on njima govori bez senke, bez bilo kakve sumnje, citira pismo, oni slušaju, oni znaju, oni nisu da su u neznanju, oni su vođe Izrela, ovo su ljudi koji su eksperti, oni znaju šta on citira. Oni su znali ovaj odlomak, i e, oni vide da je ovo e, to jest 118. značajni praznik čini deo onoga što nazivamo halelom tih određenih psalma, šec psalma hvale, dakle svi koji su bili deo judeizma, zabeležili bi ovaj odlomak i znali tumačenje. A vođe pa ko su to oni Dakle, doneli su pravi zaključak i bili su ljuti zbog toga. Mislim da ima pitanje koje moramo postaviti sebi. Kada se suočimo sa istinom Božim i padnemo pod uverenje, šta će to uverenje proizvesti u našim životima? Da li će nas navesti da se ponizimo, pokajamo, obratimo Bogu slomljenog srca, skrušenog duha ili ćemo se naljutiti? Ovi pojedinci su se ljutili tražili su da ga uhvate, a pitanje je da su želeli zapravo Ne da ga uhvate, hteli su da ga unište. Ovo ispunjava tačno ono što smo ranije videli kod koga vinogradskih radnika. Da su oni kada su videli naslednika, kada su videli e, voljenog sina vlasnika, šta, šta su hteli da ga uhvate i usmrte, jer su mislili da njegovom smrću će e, osujetiti Božje namere i planove i da mogu imati ono što žele. Ali zapravo to je ispunilo Božje namere, ali to nije bilo na njihov blagoslov. I tu je ključ. E, Čak i kada ne poslušamo Boga, idemo protiv Božjih stvari. Nije dobro e, ometati Božju volju da se na kraju ne ispuni, ali će to značiti da nećemo biti blagosloveni ispunjenjem njegove volje. Moje vreme isteklo do sledeće nedelje, neka vas gospod bogato blagoslovi dok idete dalje u knjigu Evanđelja po Marku i razumevanje Božije istine i ljubavi i milosti i moći njegovog iskupljenja. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radioizdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka gospod blagoslovi vas u našem mesiju Josuhi dokodate sa njim shalom iz Izraela